šefova stručnih štabova. Gospodine Ilić, izvolite. Dobroveče svima. Htio sam da se zahvalim na prijemu, dobrom prijemu fudbalskog kluba Napredak i kolege Đuričića pre utakmice. Što se tiče utakmice, mi smo došli ovde, pravo da vam kaže, rasterećeni, jer praktično izgubili smo sve šanse za opstanak. Došli smo da se otvoreno da se nadigravamo s Napretkom i da pokušamo da napravimo što bolje rezultat. Videli ste u prvom poluvremenu, dobro smo parirali Napretku, čak smo i držali jedan dio prvog poluvremena pod kontrolom i imali smo i igru i pas igru i koncentracija je bila na nivou. Međutim, jedna greška pred kraj poluvremena, skupo nas je koštala i primili smo go. Do tada smo bili, pravo da vam kažem, iako je Napredak imao par prilika boljih, ali smo bili ravnopravni i taj nas je gol poremetio. Na poluvremenu sam rekao momcima da nastavimo ovako, da nema nervoze, da možemo da napravimo dobar, povoljan rezultat, da ne izgubimo utakmicu, samo ako budemo skoncentrisaniji i još više borbeniji i agresivniji. Međutim, i pored nekoliko situacija da napravimo nešto, da se vratimo, u tom intervalu napravili smo opet drugu grešku i primili smo rano taj drugi gol i to je na kraju rezultiralo i dovelo Napretka do pobede. Hteo bih da čestitam kolegi Đuričiću na zasluženoj pobedi i želim im svu sreću u daljem nastavku šampionata. Hvala puno. Evo da čujemo sada i utiske Napretkovog šefa struke, gospodine Đuričiću, izvolite. Pre svega se zahvalim kolegi Jeliću na lepim željama. Mi smo znali da će ova utakmica biti teška i nismo uopšte, to nije demagoška priča bila, posebno da vam kažem, nekoliko igrača ovde ima koji su toliko zanimljivi da bih ja voleo da vidim u Kruševcu. To pre svega mislim na malog, 21 je Knežević, je li? Izuzetno dobru korekciju vršio ispred zadnje linije, onako, on je bonus, mislim da je. I vrlo zanimljivo dete. Taj Čirković je isto vrlo zanimljiv igrač. Đokovića znam iz Partizana, Ortiz vrlo zanimljiv, Gordić golman vrlo zanimljiv, isto bonus. Znali smo da će Mačva biti težak zaloga, nije uopšte laka utakmica. Dodatno opterećenje nam je bilo to što se povredio Saša Marjanović. Ipak on je naš najbolji igrač. Ali imali smo moment kad smo postigli gol i mnogo nam je lakše posle bilo da igramo drugo poluvreme. Da nismo postigli gol, verujte, bilo bi mnogo problema. Ja znam to da bi bilo. Jer Mačva je igrala rasterećeno, dobro postavljena igra, dobro disciplinovano igrali, a znači šta kad ne morate ništa. To je jednostavno situacija za ostvarenje rezultata. Mi smo bili odgovorni, mi smo imali želju, to se videlo, i nismo se zatrčavali posle toga. Odradili smo utakmicu na jedan korektan, ne kažem da je to bila neka fantastična igra, ali nama je danas bilo pobeda važna da bi overili pobedu u Nišu i vezali tih 6 bodova koji nama mnogo znače. Da li znamo kakav je stepen Marjanovićeve povrede? Pa ne znamo, ali ne bi bilo dobro ako mora duže da pauzira. On će sutra ujutru u 10 sati ima zakazanu magnetnu rezonancu, pa ćemo videti. Ali ako bi on izostao do kraja, onda smo u ozbiljnom problemu. Hvala puno. Nadamo se da neće biti toliko ozbiljno. Kolege, imali pitanja? Nema. Ukoliko nema, hvala vam. Hvala. Hvala. Milade, čestita rešenja. Hvala ću.